živeti u soliteru na ko zna kom spratu, okružen ljudima koje ne poznaješ, koji jure, žure, umiru, rađaju se, vole, mrze, tu, pored tebe, a ti to ne vidiš. Ni oni tebe ne vide. A ima ih svuda, i gore, i dole, i levo, i desno. Nekad misliš da su bolji nego što jesu. Nekad misliš da su gori, ali ih ne poznaješ, ni oni tebe. Samo se odmeravate, nekad javite, nekad ne. Sretnete se ispred zgrade, u liftu, dok šetate psa ili dok pas šeta vas. Jedino se deca druže i stariji, pardon, mnogo stariji. Ovi između nikako, osim majke, koje čekaju da im se deca izigraju, dok očevi rade, ako uopšte ima očeva. Nisu ti soliteri tako zamišljeni. Kada su se gradili, bila je ideja o zajedničkoj terasi, podrumu, balkonu. To malo koga više zanima. Svako ima neku svoju ličnu priču, a i tragediju, koju čuva za sebe ako slučajno završiš u nečijem stanu. Prvo što vidiš, to je beskrajna samoća, ako je osoba sama, ili puno nesklada ako živi sa nekim. Soliteru se najviše raduju studenti, za koje je to san snova naspram provincije, ali oni koji su oduvek tu, a to oduvek znači od kako su se rodili, to i nije neki uspeh. O komšijama se više nagađa nego zna. Kada se objašnjava ko gde živi, kaže se, tamo ima jedna baba, iznad nje jedan ludak, iznad nje neki peder, između jedna veštica, lujka, dole neki seljak što stalno nešto vuče. U prevodu, niko nije normalan. Iako se manje više svi uredno jave, ali nezainteresovano, da nikome ne pada na pamet nešto da pita, osim kada se prolazi sa psom, psu ne smeju da se obrate, ali ne i čoveku. Povezuju ih samo liftovi koji ih voze i razvoze. Nekad se pitam, da li ima nešto bezdušnije od solitera, koji u nekim srećnim vremenima i može da ima smisla, ali u nesrećnim, kao kavezi, gde svako svakome stoji nad glavom, da ne kažem, vrši malu i veliku nuždu. Mnogi od njih sanjaju o prirodi i povremeno odlaze u obližnji park ili negde da bi bili sa prirodom, a to nije priroda. Priroda je život van svega toga, koga mnogi od njih nisu ni svesni, dok čekaju da se ocele, a nikako da odu. Lako odu, shvate da je taj soliter svuda, isto tako se ne druže, ne izlaze puno, zarobljeni tu gde jesu. Soliter je možda u njima i taj osjećaj teskobe koji svuda nose sa sobom, koji samo na trenutak nestane, a onda se vrati.